Raczej fatta fucking ova rečenica. Beži ljubo. Novki upiškio sam se. Novki upiškio sam se. Jel se sjećate da smo svi mi kao klinci u stvari pokušali nekad uđemo u tank u nekoj igrici i da pokušamo da rušimo sve pred sobom? A i svi smo realno u nekom trenutku želeli da vozimo tank. Da budemo realni. E pa šta kad bih vam rekao da u stvari možete to da radite i to u igrici i da uživate u tankovima, tako da hvala puno World of Tanksu što su sponsorisali ovaj video. World of Tanks je potpuno besplatna igra koju možete da skinete ovog trenutka i verujte mi, uživat ćete. Ja sam je igrao i iskreno, prosto je nevjerovatno kako možda se opustiš onako posle, da kažem, u nekog tilta u kanteru, malo sedneš, voziš tenkić, pucaš se i vrhunski je. Ono što je još bolje, na raspolaganju imate mnoštvo tenkova, preko njih 550 ako se ne varam. Igrice ima i realistične, predivne mape, znači bukvalno je nevjerovatno koliko je dobro, možete samo da se vozite onako po mapama ako vas ne pucaju naravno i da uživate u igrici. Možete da skupite svoju ekipu, da se nađemo na tom bojnom polju i vidjet ćemo ko će da dobije. Biću tamo, verujte mi. Tako da ne zaboravite, igra je potpuno besplatna i možete je skinuti u opisu ovog klipa. Ono što je još bolje, ukoliko se registrujete preko linka u opisu klipa, dobijate britanski premium Tank Excelsior, 250.000 kredita, 7 dana premium akaunta i 3 premium zastrašujuća tenka na korišćenje za 10 borbi. Tako da čuli ste sve, nema šta više da vam kažem realno. Ukoliko skinete World of Tanks preko mog linka koji imam u opisu klipa, direktno pomažete i mom kanalu kao i meni, tako da brzo na link skinite i vidimo se na bojnom polju. A World of Tanksu, hvala još jednom što ste sponzorisali ovaj video. Evo. Dobrodošli u novi klip, ista ekipa, dva dana kasnije. Isto pričali, zato što nemamo majice, dobro slučajmo, nemamo. Rekao sam vam da se ne preslačite da bi ljudi mislili da smo snimili sve u istom danu. Ovo je jedino što imamo da nosimo zapravo. Bukvalo. Sad da smisli neki, brate. Uuuu, imam perfekt asocijaciju. Ne, imam nešto bolje. Brate, ne znam da li ovu reč treba da iskoristim. Neću, opet mene podjebavi. Brate, what the fuck je ova rečenica? Šta ste radili ovo, alo? Koliko ste bolesni, brate, mili, znači sad šta je, ja prvo ne mogu da verujem da ću ja ovo da crtam, brate. Mislim da izvuku moje. Ne, ja mislim da izvuku moje. Ja mislim da izvuku moje. Ja mislim da nisam. Što govori da smo načisto bolesni, brate, kolektivno. Bukvalno. Našao sam ja koga da zovem da snima klip sa mnom, brate. Ne, ne, šta sam uradio? Oh, faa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 
Ja ne mogu da veram što sam nacrtao, morate da očekuju, verujte. Bukvalno, kaos. Ne, nisam to krenuo. Šta? Šta je ovo? Šta ovo treba brate, šta da bude? Je ovo, brate? Čekaj, ovo je moje bilo, ali sam zaboravio što sam napisao. Describe this scene. Ne, treba mi bolji izraz, treba mi mnogo bolji izraz. Ne. Ja sam, brate, ja nemo, ovaj ko je ovo nacrto i ko je zato reč, da Bog da mu se ruke osuši. Ja što sam dobio, ja? Šta ja? Ovo moram, da, ovo moram savršeno nacrto. Nemoguće, vratilo se opet na mene isto. Nemoguće da bude isto. Ista, potpuno ista mi je reč.
potpuno isto. Zato što je Nemesis nije gledao crtež, nego gledao ono što je on zadao. 100%. Nemoguće da smo isto napisali. Istu reč imamo. Isto smo bukvalno asocijaciju samo obrnuto napisali. Kako je to moguće? Isto da dokažemo ko je viši. Bitno je da Nemesis zna da bude content kreator, da try harduju ovde. E, ti si pobedio prošlo, sad zaslužuješ da izgubiš. Bukvalno da. E, ovo je prilično lagano. E, tako. Ja sam završio. Ja sam gotov, da. Mislim da je ovo okej. Okej mi je crtež, ja mislim da je okej crtež. Visoki ovaj niži. Mislim da je mogao i bolje, ali ajde, okej crtež. E, ja mislim da imam isti taj opis, bukvalno samo možeš da ubaciš moju facu sada i isto, da ponoviš u montaži, vrata, ono što si ti rekao. Ja, brat. What the fuck? Ja, brat. Ovo sam ja? Novke? Okej. Okay. Koliko smo gej u ovoj partiji? Koliko smo zastrašujući gej u ovoj partiji? Još malo pa će nam se dodirati. Au, brate. Šta je više s ovim? Brate, šta je ovo, brate? Koliko mi je dobro što je ovo? Koliko mi je dobro što je ovo ovako evoluiralo, brate? Brate, ja mogu da verujem, brate. Šta je ovo, brate? Šta je ovo, brate? Sad će rati tam još gore, brate. Brate, znači, koliko ste bolesni s ovim. Šta ste sve... Remo, jesi spreman da praviš novi YouTube kanal, bro? pa ja mislim da ću morati iskreno šta su sve ljudi stavili ovde. Napravim da je novke, ali... Isto, znaš, novke, ja tebe mnogo volim i poštujem, nemoj ovo da shvatiš na pogrešan način. Da, i također to važi za tebe. Koji kraj kart? Ja, ali pišem, ne crtam. Brate, what the fuck, bukvalno sam crtao ovo, sad sam crtao ovo, brate. Šta? Au, brate, ti si, znaš šta sam provalio? Au, šta je ovo, brate? Da neme si zapravo IQ nula, čovek. On zapravo dobije jednu tistu reč, zna šta je, i on je sam promeni. Koliko je glup. Brate, ova runda... Nije to do mene, to je neko drugi radio. Okej. Okay. Zbog ovog ćeš dobiti demonetizaciju, sam da znaš, i ne moraš se meni zahvaliti. Kako, brate, ja ovo da nacrtam, brate, ne, nisam sposoban za ovako nešto. Znači, bukvalno, imam osjećaj da sam 4 puta crtao istu sliku. Ovo će bude valjanje, idem samo da uzem nešto za kuće. Okej. Ne, možeš sada, brate. Već je krenulo. Ajde, na brzak. Ja ne znam kako smo vi završili da istim riječima. Istino, ja ne znam, ali ja da vidimo. Okej. Novke plaćali mi da se smeje, okej. Sviđa mi se koliko je ovo počelo totalno nevino. Bukvalno, brat. Da vidimo šta je ljubav. Da, sad ste si mene, brat. Smej se, hehe, pare. I ja sam morao da pišem, ja sam znao o čemu se radi i pogodio sam. Novke plaća devojke da se smeju njegovim forama. Okej, razumijem. Dobro, okej. I sad Nemesis je nešto zabrljao. Da, okej. Haha, cura. Ovo ima već od mene. Šefora, ja sam napisao ovo reč, šta sam ja napisao? Aha, okej. Okay. Ja sam mislio, aha. Dobro. Ja, majko moja. Ovo ima veći od mene. Gle, ista slika kao da, gore. Da li vidite penis? Nija.
Gledaj šta sam ja napisao. Znači ne mogu da verujem. Ja bih da se skine kako bi vidio. Brate mi. Ali daj mi vam. Rema muva Nokjeta dok Ljuba gleda i plače. A u Nemesis, brate, znači... Iskreno, ovo je velika bolest. Nemesis, kako si smela tako nešto napišeš? Lepsi, nemoj Rema, ja sam Ljuba sa kanala CS. Brate, ja sam to tako stipirao. Ljuba, volite me. Iskreno, ovo je bilo giga loše. I Nemesis je dobio isto reč. Rema se upara Novkitu i Ljubi. Dobro. Ljuba mali Toma. Volim vas, beži Ljubo. Novki, upiškio sam se. Novki, upiškio sam se. Sviđa mi se što smo došli od toga da Novki i ja izgledamo kao patuljci, brate, jedan drugom u slikama. Brate, ja da mi se završi. Pa ti kao da ne snimaš kanter, nego Roblox, brate. Sobom sve, brate. Morat ćemo, brate, da vidimo šta kaže Ljuba. Iskreno najjača stvar. Ovo mi se svi, brate, ne misli. Daj, brate, ću ovako istio sve. Au, brate, moguće da ste isto sve zadavali reči što... Šta radite, dođi, bebo. Dobro. Reo muva Novkita, aj pa zato što brate lik napisao opet isto, glupan. Ja, pa lik je napisao, pa on je izmenio, on je napisao svoj, ja sam nacito isto, gledaj sad kako sam nacito. Ja ne mogu da verujem da sam ja isto napisao. Da Reo muva Novkita i Ljubi, pa brate mi smo bukvalno imali 8 crteža ista, brate. Ćao, mališ. Brate, mili. Rema viši od Novkita i Ljube. Okej. Okay. Dobro si nacita sebi brada, bro. Rema, Novki, Aleksa, Ljuba, Petro, Šurlan, CSP. Okej. Ovo je, Novki je bilo poprilično loš. Aj, i sviđa mi se kako te nacrta, iskreno. Kao da imaš, brate, struje da te udarila. Rema pijan spava na stolici, okej? Okej, smisleno. Okej. Što se Novke smiješ? Novke se satra od alkohola. I brate, i opet smo vratili se isto na Novke. Novke spava i broj pare, okej. Okay. Kako je ovo ispalo ovaj? Ne znam. Gledaj ovo. A, brate. Pa ne znam, brate. I Ljuba napisao, Novke broji pare pošto nije htjela nijako joj plati. A pa ti si ovde... Da, Ljuba ovde povezao, brate, ove dve slike prezi. Da, Ljuba povezao dve potpuno različite teme, brate. Au, brate, kakvi smo vidio. Nisi smršan zadrži pare. Pa dobro. I vratili smo se na onu prvu. Dobro, ova runda mislim da je bila najgora runda koju sam odigrao u životu. A odigrao sam dve. Ne zaboravite da skinete World of Tanks u opis ovog klipa, imate link, pomožete meni, hvala još jednom World of Tanksu što su sponzorisali ovaj video, vidimo se sljedeći put. I to bi bilo to, hvala ljudi što ste ispratili ovaj klip, nadam se da ste uživali u ovog puta, ne kanter, šta vam kažem, nije bio kanter, ali kao što znate, nastavite gledati da moje, nastavite da idete deathmatch i samo nastavite da fragujete.